Ćao svima, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu upoređujemo dve treće razredne petarde. To ste tražili mnogo vas, iako smo ih do sad pucali, evo opet ćemo da ih uporedimo. Tu je Metal Ship i Extreme. Kažu da su od te treće razredne petarde najjače Metal Ship petarde, ali sad ćemo mi to da vidimo. Znači, kako ćemo mi to da istestiramo? Tako što ćemo, brate, u sneg mi to da roknemo, pa da vidimo koja će veću rupu da napravi, logično. A i po nasluh ću ja da ocenim, da vidimo koja će jače da grune. Evo, brate, prvo ćemo da, ajde, prvo će rokom, koju da rokom, prvo? Ajde, Extreme, pošto kao da je Metal Ship jače, sad ćemo to da vidimo. Evo, sad ćemo rokom u Extreme. Znači, duboko ćemo da ih sve guramo unutra. Evo da imam zapaljazdeni. Znači, ljudi, rokamo Extreme. Rokam! Gledajmo kolika je rupica. Znači, ljudi, rupa je solidna, mogu da kažem. Idemo sad Metal Ship, sve da radimo novi sneg, evo ovde. Tu ćemo sad Metal Ship da koknemo, duboko unutra. Metal Ship je dosta slabije zvučao. Dosta slabije se čuo. Ali, ljudi, brate, ovo je isto. Original isto. Evo, ovde je ova crvena, Extreme. Koja je to veličina, nemam pojma. Možda pola metra. Ovo kao da je manje, ali izgleda dublje otišao malo. Malo kao da je zemlju iskopao, jebem li ga. Ali u suštinu, brate, to je treći razred, ista količina baruta je verovatno unutra, tako da je to nijansa u pitanju, to znači petarde su iste, slične. I ljudi, ako vam se vidio klip, postavite subscribe i like i vidimo se u narednom klipu. Ćao!